Ja moram da kažem da sam ja ovdje sa svojim saradnicima skoro svaki dan. Ovo ništa nije namešteno do vašeg dolaska, ovo je ovako svaki dan. Ovo kad smo otvarali pre... Drugo prilo. Odnosno kamen temeljac, to je bilo pre nešto manje od dva meseca. Ništa nije bilo. 37. I ponosan sam... Radnik, da. Ponosan sam što danas svi ljudi mogu da vide kako ovo gradilište izgleda sa oko 300 radnika, vrednih radnika. Što su mladi već krenuli uspeli, u kinu na obuku. Da, klinci su već krenuli u kinu na obuku i vratit će se ovde da obučavaju druge. Ali su sve srpska preduzeća zaposlena, srpski radnici ovde rade. I rade dobro, rade vredno. Naši kineski prijatelji kažu da je sve pod kontrolom i da će do 1. marta biti otvorena fabrika, možda i pre toga da krene proizvodnja. U svakom slučaju hvala i na brizi, nadzoru i na tome što tako pažljivo gledate kako mi to obavljamo, ali ja sam ponosan na ove srpske radnike što uspešno svoj posao izvršavaju. Ovde će u prvom delu da radi, dve faze smo podelili, 770 ljudi, zatim još 600 ljudi. To je ukupno 1370, to je velika stvar za Beograd, velika stvar za Obrenovac, za Čukaricu, rekao bih. U levom delu imaju obećanje preko tih 1400 još ljudi, ali to ćemo i držati za reč.